koje su prednosti soka od celera? Da li ima mana? Da li treba da pijemo celer svako jutro? Da li je zdravo da svaki dan pijemo ceđene sokove? To danas proveravamo sa doktorom Sašom Plećevićem, poznatijim kao doktor Feelgood. Dobrodošao. Hvala ti, Miro, što se je pozvala. Ne hoće. Idemo po stoti put. Nemojte, ljudi, da cedite. Znala sam. Nemojte. Ovo tvoje čuveno. Ali dobro, može da se blenda i da se jede sve zajedno sa pulpom, pomorandže. Ajmo da objasnimo. Hoćemo da krenemo sa celerom ili sa pomoranđom? Vidi, to je pomoranđe, mogu da krenem. Ajde celer. Ajde celer. Ajde, pošto smo već pomoranđu celer. Ajde celer. A moram da te pitam nešto još pre toga. O celeru, da li je to jedna dobra ili loša biljka, šta, to hoćeš da me pitaš? Ne, nego što je rekao Novak Đoković. Da prokomentarišeš. Ne znam što rekao. Kaže, dan počinje sa toplom vodom i limunom kako bi pomogao telu da se detoksira, a onda na prazan želudac ispijem sok od celera. To kaže čovek. Da li smatraš da je to dobro za naš organizam? Pa ne bi ja u to ulazio da li je dobro. Neću da komentarišem, da. Neću da komentarišem. Ajde, pričamo o zdravlju. Ja ću da komentarišem ono, da kažem kao doktor, specijalista anestezijologa, doktor nauka i sportske medicine, da je celer jedna fantastična biljka. I da je celer suština je da celer, da, treba da ga koristimo, da. Zašto je on dobar? On je dobar, recimo, kao diuretik. Dobar je da udariš nekog po glavi, kao ti sam malo pre... From time to time, izvini, nisam hteo. Celer je dobar kao diuretik. Dobar je za vaše srce, ima kalijuma, kalcijuma u sebi. Dobar je i kao antiupalno, nije lek, ali pomoćno sredstvo protiv upala kod artritisa. Dobar je prosto i za hidrataciju. On jeste diuretik, ali kad ga piješ, ti se i hidriraš. Ima u sebi puno vitamina. Ali šta je, recimo, on je punog salata, pa ljudi koji imaju problema sa kamenom u bubregom ili neki bubrešni drugi bolesti, treba da povedu računa. Može doći do alergije, kao i do bilo koje namirnice koje izaziva alergija. Ali sve u svemu, celer je odlična biljka za vaše zdravlje. Ali da je gritkaško kao zeka. Narod nije lek. Ono kako ja preporučam da celer jedete, i u listovima koji su izuzetno gorki, ima dobrih stvari. Celer je jako bitna stvar. Celer je izuzetno dobar za probove, jer je pun vlakana. Ali vi kada stavite celer u blender i kada izblendirate ili stavite u sokovnike koje kakve, možda i gubite te vitamine prilikom toga. A dobro, ali sad mi to pojasni. Znači, ako ti u blender sad ovo staviš, sve ostaje tu kad sameljaš. Mislim, šta gubi svojstva? Pa ne ostane, da ti kažem. Zato što ti kada sve to... Ti u stvari, tebi blender rade funkciju tvog želuca. Dobro. A to trebaš, mnogo je bolje, mnogo je bolje, pa naravno da radi, zašto imamo želudac? Znači, radi se o tome da je mnogo bolje da mi, eto, ovi listovi koji su pre gorki, njih i ne moramo da iskoristimo, ali možemo, i mi kada... Evo, sad ćemo to da probamo. Čekaj, si malo pre rekao da su oni dobri. Oni su izuzetno zdravi su, ali su baš gorki, gorki. Ja ne, pa ne, nisam rekao da neću da iskoristim. Ali sad, recimo, vi ubacite, eto, celer. I ovdje je bio koren celera koji je isto bitan. Čak postoje neka, sad ne istraživanja, nego to su ti prepostavke da je on dobar i kod anksioznosti, taj koren celera, da je dobar za smirivanje kod nerava i tako dalje. E sad, da mi recimo kada uzemo, nama treba, što kaže, ne znam koliko je rekla koleginica, da treba da uzmete celera da bi dobili. I on je dobar, dobar je, pošto nema mnogo kalorija, dobar je kod mršavljenja. I sada, mi smo sada uzeli tu, recimo... Pa dobro, mislim, to je kao sve zeleno povrće. Pa naravno, naravno. I sada, Miro moja, mi uzemo njega tu sada, evo, da ne idemo dalje, da sada ne preterujem. I sada, evo ga. Što bi vi sada, evo ga. Pa moramo sad i da otvorimo, jel tako, da bi to malo tu stavili levo-desno u blenderu, to sve obično je u sokovniku bolje. Mislim, bolje. Tek je to lošije nego, hoću te kažem, odnosno... Mislim, bolje se samelja. Dobro, treba dobiti vodu. A bolje se samelja i ti sada, u stvari, kad dobiješ, kad ga izmeduje, dodaš malo vodu, doda se malo vodice, malo tih stvari. Dobro, nema veze, nemamo li hipotetičke priče. Ali dobro, veze demonstracije. I ti dobijaš, u stvari, da su ta vlakna... Evo ga i Boki donao malo vode. Hvala ti, Boki. Hvala, Boki. Hvala. I sada ti dobijaš... Šta si ti dobila tu?
Dobila si nešto što prođe... Dobila sam vodu i celer. Pa da, ali dobijaš nešto što kroz organizam, kroz tvoj želudac prođe za 15-20 minuta. Protrči, što bi se rekao. Protrči. I sada, iako on ima nizak glikemijski indeks, celer kao celer ima nizak glikemijski indeks, imaš namirnice koje imaju visok glikemijski indeks, kao što je, recimo, pomorandža, ima celer koji ima niži glikemijski indeks. Ali ti kada strpaš tu kilo celera i kad popiješ, tebi za 15 minuta i želuca ode u creva, taj celer i taj šećer koji je opet nizak glikemijski indeks opet ode u krv i onda se aktivira iz pankreasa hormon koji se zove insulin i taj šećer mora da neutrališe. On ga neutrališe tako što ga tera ili u rad, ili u ćelije u rad, ili ga skladišti kao mast. Mi kad se ujutru probudimo, to sigurno ide u rad. Ali posle malo si odmah gladan. Dobro. Pa ne, ali to je suština. Otvoriti apetit za doručak. Pa ne, ali otvoriti apetit za doručak. Pa ne, ali nisam rekao da je strašno. Moja preporuka je sledeća. Evo, dobili smo sada tu ovaj celer koji je tako, kako bih rekao, kašast. Ali šta je suština? Suština je, Miro, da mi... Neću da se mešam. Lepše je... Šta kažeš? Neću da se mešam dok pričaš. Nećeš, a? Neću. Dobro. Znači, suština je sledeća. Mnogo je bolje uzeti celer, iseckati ga, narendati, recimo, jabuku, ne za doručak, nego kao salata, dodati malo balzamika, malo badema, šaku badema, lešnjaka i to pojesti. To ti se jedno 45 minuta do sat vremena vari u želucu. Dobijaš ta prava vlakna. E, to mi pojasni. Znači, ovo protrči, rekao si, ode u krvotoka. Ali dobro, to je dobro. Ali šta je to prednost što se ono vari u želucu? Prednost je da se vari u želucu, da i želuci idu u creva, da se nastavi svoje vanje, da se to postepno oslobađa, da ne skoči toliko šećer u krvi, da uopšte i ne skače onda. Onda nema potreba da se insulin luči iz pankreasa. Suština je, znaš šta je kod mršavljenja i kod dijeta? Ne, nećemo karate. Kumfu, nećemo. Znači, suština je, Miro, da taj glikemijski indeks bude stalno stabilan. To je suština u stvari i zdravog života. A eto recimo primjer sa pomorandžama, što je još gore kada mame svoje deci pomorandže nešto tu muljaju u sokovnicima. Vidite, ove četiri pomorandže, one imaju četiri pomorandže, kilo pomorandže, to je oko 400 kalorija. I sad te četiri pomorandže kad mi uzemo i stavimo u sokovnik, evo, ja ću samo jednu, nemamo mi vremena sad četiri tu, da li tako? Ne, pokazat ćemo na jednu da demonstriramo. Da demonstriramo. Pa naravno, eto, to je isto primjer kao, ja kažem, ovo je manja šteta celer kada pravimo u blenderu, to je manja šteta, nije toliko glikemijski indeks visok, ali mi recimo pomorandže, četiri pomorandže, mi moramo da očistimo i da stavimo u blender da bi napravili jedan sok od 200 ml. I onda šta se dešava? Hoćeš o sokovniku ili o blenderu? O sokovniku. Da, da, da. Ali možemo da stavimo u blender? Pa isto je to. I opet dolazimo do toga da je poenta da se vari u želucu. Pa naravno. Prvo, deti ti taj sok od 250 ml koji se dobije iz jednog ovo, kako se zove. A ja ću sad samo da stavim na to, da sad ovo ne vadim. Ajde, ajde. Ne možeš da vadimo. I onda ti, recimo, kada uzmeš te pomorandže i staviš, recimo, i kada staviš sokovnik, ti četiri pomorandže, ponavljam, evo vidite, četiri pomorandže ti isediš da bi dobio 250 ml soka. I to prođe skroz kroz želudac. Prvo je kalorično, drugo ti si dobila tu jednu žutu vodurinu puna fruktoze i kod deca dete ti to popije posle 10 minuta, mama, hoću još! I ti unese dete 800 kalorija sa dve čaše soka, to je njegov poludnevni unos. Znači, nekad i sa zdravim namirnicama možeš da se gojiš ako ih pogrešno unosiš. Evo vidi. Evo recimo, pa ja tu pričam, evo recimo hipotetički sad Sara, Aleksandra, devojka iz Užica, pričam, dođu i idemo u kafić i one kaže, doktore, mi ćemo nešto zdravo. A ja kažem, šta ćete zdravo? Mi ćemo ceđeni sok. Ja kažem, sedi jedan odmah. Sedi jedan odmah. Pa ne, najuzbiljnije. Ali da ne ide. Ajde, pošto sad se ne čujemo. U principu, mislim, i ta pomorandža, ja kažem, ljudi uglavnom posežu za tim kao ceđenjem. Ali kad si kod kuće, negde opet jednostavnije ti doljušiš tu pomorandžu da pojedeš. Jednostavnije ti detetu daš dve pomorandže, ono će se zasiti. Dete će se zasiti od dve pomorandže. I neće ti tražiti još. A ovako je četiri pomorandže,
kilogram pomora i 400 kalorija, on popije taj sok, posle 10 minuta traži ponovo. Pa dobro, šta ćemo sa sokom od aronije, borovnice, ista priča? Sve isto, bre. Jedite što više povrća. Povrće, e, to je detoksikacija organizma. Taj celer je fantastična biljka. Ali jedite kao salate, povrće, voće umereno, voće nemoj da preterujete. I suština je da mi, nemojte da nam neki sokovnici, neki benderi menjaju ovaj naš želudac i naš probavni sistem. I sada svi ovi koji se bave time biće ono, bao, šta mi kvariš posao, ali to je istina. Kao što ti meni kvariš sada. Što sam ti pokvario, Miro? Što? Šalim se, neka si, lepo ti sve ovo ispričao, sviđa mi se sve. Gde sam krenu belim pantalonama, žena će mu biti, brate, vidi šta je ovo. Čekaj, dajde ovo prostem. Šta sam uradio, ajde. Pa da probam ja taj tvoj čudesnu tu pulpu pomoranđa celer i kaži, molim te, evo, s našim gledacima za kraj hoću, ali ovi kažem, daj im kako da se detoksikuju sad tokom leta, šta da jedu. Pa vidite, kao što sam rekao, voda, voda je osnovni, evo ti, voda je osnova života. Nijedna fiziološka reakcija u telu se gotovo ne odigrava bez tečnosti. Kada se rodimo, 95% našeg tela je voda, tečnost. A, jesam uspeo? A? Top je. Top je. Kao... Ne, ali evo ne. Stvarno je dobro. Znači, ne lažem. Neko bi rekao kombinacija, ali pomoranđama je dala tu sladunjavosti. Ja inače volim. Volim celer. Voliš? Volim kad ga zasadiš. U salati. Znači, 95% teče se stoji iz vode. Voda je osnova svega. Hidrirajte se. Koliko se hidrirajte? Koliko imaš kilograma, Miro? Koliko vode unosimo zavisi od pola, starosti, fizičke aktivnosti, zdravstvenog stanja i tako dalje. Ti recimo još negde 57, 8. No, hvala ti. Tako je. Oko 60. Oko 60, ajde. Podelite sa brojem 8, koliko čaša vode, 7 puta 8, 56, znači 7,5 čaša vode, 250 ml unosiš. To je nešto, kako bih rekao, paušalno. Inače, rekao sam da treba 8 i plus fizička aktivnost. Znači, voda, 3 obroka dnevno, puno salate, manje masna mesta, složeni ugljeni hidrati. Složeni ugljeni hidrati, znači to je internalni pirinač, raženo brašno, crnobrašnog proizvodja, od toga umereno i to je zdrav život i fizična aktivnost. Nemojte, molim vas, preko leta u dva sata, kao što vidim popodne, ljudi se oblepe nekim folijama pa trče po Adi sa šuškavcima, to nemojte, to nije zdravo. Pogotovo ne sa povrćenje, pa gde se pa kumiraš? Nemojte, molim vas, rano izjutra ili kasnije kad zađe sunce. Ali kako i ne prekasno, ne posle 9-10 uveče. 10 puta si ti ovo pričao do duše u odnosu na kilažu i svaki put ti kažem drugu kilažu, ne veze, ali ovu meru kako ti to iskombinuješ. Samo broj kilogram podeli sa brojem 8. Sreća pa je ostalo zapisano sada jer ja uvek vraćam, znaš, da bi razumela šta si rekao. Ti tom brzinom tako to ispališ, ali rekao si sve na mestu i hvala ti najlepše što si mi. E, ako sam rekao na mestu, hvala ti, Miro. Ovo je zove pantalone, vidjet ću. E, i nemoj, možda postoji neka Sandra i Aleksandra hipotetički, nemoj, što sam rekao, Sara i Aleksandra, možda postoji hipotetički zunica. Evo, mašom i Sara, idemo sad na reklame. Da ne bude da nešto, to sam rekao hipotetički, ajde.